Ljudi, ako želite kupiti igrice po mnogo jeftinim cenama, posjetite G2. Tamo možete naći sve najnovije igrice, također i sve vaše omiljene igrice. Link je odmah dole u deskripciji. Ljudi, pravim ogromnu grudvu! Kaj koliko je grudva, lele! Pognuće! Pognuće! Ode grudva! E, da se ljudi s ovaj Jolo Full i ljudi, danas igramo Snowman Simulator, da pravimo, brate, ove snowmane, valjda, čekaj, opa, opa, opa! I ne zaboravite, ostavite like, komentar, subscribe, uvijek se odzvati, postavite član Full Armije! Okej, znači, pojaj to igrice, ja mislim mi igru još odavno, znači, bukvalno prošle godine ili tako nešto, ali, sada ima neki novi update i neke nove fore, tipa skroz ono tamo gore, ne znam šta je ono, ne znam ko odakle nekom liki Sneško, ne vez. Ne znam, evo ga ovdje moj Sneško, jako sam blizu da ga kao napravim da bude, da ga završim, ako možda tako se kaže. Ej, završi si ti, Sneško. A, 87%! Znači, poenta jeste da ja skupim ovdje grudvice, pa, to je kilo snega, i bom, i tako samo eksplodira ponovo, da ga napravimo puno para. Če piše, Caution, Wild Snow, e da, postoje, noću izlaze ovi loši Sneško Belevići, samo možda ih rokneš s ovim, samo što ja mašim njih 500 puta, bum, pogledaj bre, i samo brate ih rokaš, dobijaš pare, dobijaš ove lizalce, šta god da su, i rokaš i boli te uvi, najjači si, evo ima tamo dva neprijatelja, bum bri, pogodi se bri, bum ode jedan, bum, ode i drugi, to je to, daj ti meni te, Candy Cane-ove šta god da su. E, mislim da sad ima i više nego dovoljno. Tako da, rokej! Bum, to je to, to je to. Idemo na maks! E, sa koja fora kada level upujete vašeg Sneška šta god da je, dobijete kutiju ovde! Kutijo! Otvori se kutiju, kako te otvori kutiju? Kutijo! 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 A, kako, e, eto ga. Otvara se! Otvara se, dobio sam poklon od Deda Mraza, otvara se, daj mi nešto cool! Lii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 i
nemam pojma šta tačno rade zlatne pare, ali ne veze, pošto. Dobili smo hit nešto ovih zelenih, ja odnem samo vamo, ogledaj koliko para. Bap, idemo, sell, o, da, vrate, koliko je para, bre, idemo, prodat ćemo ove crvene, opa. Crveni neće dati toliko puno, ali zeleni smo odvalili. Okej, čekaj, šta ja mogu sada da kupim, brate, čemni? Čemne? Uzi čemne? Čemne? Okej, upgrade 500 jump, peto je moram da upgradeam, šta? Kako isto imam, ja sam peto imao, čekaj, dođem kod ovog level up. Ho, vjerojatno će dati neku, neki će dati neku moć. Da ja mogu da skačem više, ali tako rešao. Koliko košta bre ovaj? 65.000 košta ovo. 65.000, ako košta ovaj? O, kupimo 65.000, kupit ćemo peta. Daj neki legendarni pet. Kamen! Grl L smo dobili, da, kamen je. Čekaj, kamen. Uuu, pa brat, kamen isto daje dosta. Tako da, a ne kupujemo... Koga je ne kupujemo? Ja ne znam koji imam equipon uopšte. Ovo mi je equipon, vjerojatno nestam. Ne znam koji mi je equipon, koji nije, put back. A, vjerojatno svi ovi prvi su, da. Ok, znači, pingvinu sa Madagaskara, ideš put back. Da bi stavili, ovog ovdje lika. Take out, to je to. Sad bi trebalo da pravimo pare. Sad bi trebalo da pravimo mnogo više pare nego pre. Gdje je moja gajba? E, tamo je moja gajba. Pravi pare. Znači mi koliko ćemo tek sad napraviti para. Trebalo bi više. Trebalo bi da bude mnogo lakše. Šta je ovo ovdje? Hej. Oka. Košta koliko? 150.000, nemam ja tih par. Nije, a što, toj land? Šta, postoji landovi? Gingerbread land? Šta? Yeti teritori? Pa kako ja dođem ovdje? You need to reach Yeti Giant to unlock this portal. Would you like to buy instant access? Confirm. Šta je stoji za Robuxe? Kako sam znao? To je vjerovatno imate me teleport negdje gore. Mislim, nemam pojma. Nisam ovo igrimo 100 godina. Mogu se popnem gore ako će ponovo, ali nema šta radim gore. Trebam skokovi, moram da vežbam skokove, brate. Kako ja da vežbam moje skokove uopšte? Velik je. Ta velik je nestop. Gađaj, pao. Kakvi pogodci, bre, bam.
to je to, tako bre, tako rokaš, brate, ove čudake, brate, ove Sneško zle likove, šta god da su, pravi još para, ne, mislim to, treba se rebirtem, da to sam zaboravio, rebirt, pam, tako je bre, sad možda napravimo još većeg Sneška, to je fora, svaki put samo rebirtujete vašeg Sneška, i sad pravimo još većeg. Pravimo sve većeg i većeg Sneška dok ne bude previše velik da ne može stane. Šalim se, bili smo malo pre. Koliko može da ide gore? Ja nisam ni blizu toga. Ja nisam da moj Sneško nije ni blizu toga. Ej. Bam. Ja nije bio dovoljno jako. Bam. Sad jeste. I bam. Ete koliko vrate ovih, tako se prave pare bre. Ima neki način da ja još brže skupljam boje grudbe bre, vidite koliko sporo ide moje skupljanje. Ja sam mislio to može mnogo brže, ali ne, ide mnogo sporo. Ide mnogo sporije, boom, ok, sell, nemoj ni idem sell. Hoping is faster with a hard collection. Šta? Never, ne, srpski može, please. Malo narod srpski i bilo bi mi mnogo lakše. A reka, to sam već uradio. Ovo nema pojma šta je. De ja da nar... Kako je? Limo neki brži prinači da ja sve radim bre ove stvari, nego ovdje se zezam. Sajem ovdje, idiotima. Čekaj, opa. Sam ja pre dobio više i se meni čini. To nema pojma, treba mi puno 70.000, brate, to je fora, treba nam pare. Nama su potrebne pare, bre. Gde nam imamo pare, nema pojma. Alo, bre, od se biješ, a? Ti bi da se biješ, bre, jeli, bre. Nemojte snajpujem. U, nemoj ko pogodim. Nemojte snajpujem. Sad sam ga pogodio na kraju, okej, kućo moja. Opa. To je to, okej, 3000, da će 3000 biti dovoljno, vjerojatno ne, ali, vredno je pokušati, 82%, blizu smo, trebamo vjerojatno još oko 2000, prepostavljam, manje više, skupimo još malo tih para, bom, hoću još, nisam zadovoljen, alo bre, skupili, oće se gađaš, jeli bre, ti se biješ sa mnom, Šta su jeti, šta su ovoj veliku, ja nemam pojma. Kako ja se popim skod gore, kako dobijem petoj koji će mi dati dovoljno para da ja mogu da otvaram gore. I šta radim s ovim zlatom? Idemo prvo, sell, daj ti meni, ne, tako blizu, a tako daleko. Vjerojatno ako napunim ovo još jedan put, to će biti to. Ajde, to je to bre, bom. Idemo, završavaj, max, idemo gore, lanciraj me, ovo je neki drugačiji poklon. Bom. Idemo, daleko, dok ne otvorimo. Šta? Moram klikati ponovno, čekaj, open gift faster with a hard collection level. Open gift, okej, shvatio sam, dobro, dakle mi to, ja nemam pojma. Dobio sam, mislim, puno para, dosta para. Aj, okej, šta je ovo, neki bazuka? Imam bazuku? Baj! Imamo o bazuki! Okej, nisam očekio da ovo dijeli toliko damage-a. A gdje ja nalazim te neki jači neprijatelj? Zašto ovo je lik peca? Šta kaže lik? Nothing biting today, znači ne idem uopšte. A šta imam ovdje? Ovdje samo pokloni! Pokloni, sled, to nema, mislim, da, nema para, kupimo to. I sad je dan, sad i nema neprijatelje, mislim. Oni lebdi, brate, leti, ja ne, šta? Bom. Ja pokloni imam bazuku, ali ne znam kako da idem dalje. Kako sad imam triple skok? Do malo prije nisam imao triple skok, sad imam triple skok. Kako? Koja je vloga? Čemni? Idemo u čemni, bolimo. Čemni? Ajde. Moram se da skakućemo se. Penjamo bre! Možda ako se popnem tamo gore će biti nešto cool. Ako se ne popnem mora... O, brate, ovo je mnogo daleko. Ovo je to već mnogo daleko. Mi ne možemo sa našim skokujima da dođemo tamo. Pokušao sam. Treba mi bolji petovi. E, to sam probao. Znači, bolji petovi. Sad, mogu ja skupljam i da... Mogu! I da pucam, mogu! To je cool, znači mogu da skupljam i da pucam u isto vrijeme, to je najbitnije, sad smo najjači. Treba nam još malo, treba mi 70.000 ako hoće još jednog peta, brate! Pucaj! Pucaj ove likove!
Pocaj, pam. Okej, a ali ima neki način da dobi malo tog metala, šta god daje taj iron malo brže. Ja, baš bi me prelo. Baš bi mi prijelo kad bi bilo negdje da nabavim još metala. Sve ovo ovdje daju zlato, to je problem. Mislim, zlato je cool, hoću ja zlato, ali. Ne, naša treba to trošiti, sve ne, mogu da level upem betove, ali tako? Jep, level up. Mnogo košta, šta? A da kako piše 51 jump? Ono kako njega je kopam? Ja mogu samo skočit 1, 2, 3, i to je to. Šta to treba da znači? Da, ovdje ima 51 jump. Šta to treba da znači? Jump 57, imam 57 jumpova. Pa niti mogu da skaču, niti mogu ništa da uradim. Lažu me bre, lažu nas ljudi bre. Ne znam kako me tako, toliko lažu oni. Možda sam ja samo glup. Možda do toga sve je bilo vreme. Bože, ja sam ja previše glup i to je to. Čekaj, skupi još malo ovoga, idemo, moram da rebirtujem, zaboravim se rebirtujem, rebirtuj! To je to, dobili smo još metala, dobit ćemo sad još više, vrate, samo ja da izrokam, napunim još jedan ovaj, sada, prodaj! Sine sijeta, manziš jednog novog peta, to nama treba. Stižem pet, neka bude super legendarni pet, to bi bilo cool, ali, kako mi imamo mi danas sreće, ne vrujem da će to ikada se desi. Pokušat ćemo da dobijemo najjačeg peta koje je moguće, tako da sad ćemo da vidimo što im zesi, pam. Okej, idemo sad, možda kupimo, kao što rekao, ovog ovdje, daj mi neki super fin, EPIC HAVAI SETA BRE, to nam treba bre, to nam, gledaj sad ovog lika, ovog lika ima da mnogo, pa, i tu, i on je tu negdje, šalim se, sad možemo da anekuipujemo pinguina i da ekuipujemo našeg brata Santa, Snešku, bože. Sad ćemo da vidimo koliko je bolje sa ovim Dedom Mrazom, please Dedom Mraz, please budi dobar. Pa mi smo skupili mnogo više, mnogo brže, još imamo 20.000, brate, nisam ni pogledao. Imamo 20.000, dobro, skupio po 2.000 sad. Koliko je sad mnogo lakše, bum, to je to, idemo sad, napore ga, na maksa, 99%, mene ovdje neko zezam, bre, bam, 11. Neće biti dovoljno, lele, okej, tu smo još malo fali, rokni, to je to, eto, to je to, lanci najbe gore! Okej, to bi malo izgličovalo, da je pojem što se dešava, otvara, bum, dobili smo 9.000, to nije ništa, sorry, 10.000 zlata, ali tako? Da vas sam se ponadao da je to puno para, ali nije. Nije uopšte, kad odem ovdje daće mi stavo 9.000 para. Malo više nego 9.000, svoj moj, verovatno je 9.000, nego ja ne znam da brojim. Ne veze, daj ti meri još, brate, mi možemo sad ovog Sneška da štancujemo, ja mislim. Jer sad dobijemo previše brzo, idemo rebirt, čekaj, ne, evo, klikaj na ovu glupu stvar, to je to, rebirth! Ajde skupimo 10.000, ponovno ćemo da pokušamo ponovo naša Sneška da pretvorimo da bude ogroman! Tom, pop! Još malo, samo malo, fala ljudi, to je to, bit će 10.000! 10.000! To, idi! Napravi najvećeg Sneška! I kao da, ne! Ne, fajnam još, ne mogu da verujem. Tako smo blizu. Ajde, još samo malo, please. Idemo, Sneško, please. Bam. To, na maks. Otvari poklonče. Au, poklonče, pa ti mene zedaš, bre, koliko ti treba se otvoriš. Još malo. Ej, to bili ćemo. Još metala, to je to, bre. Okej ljudi, to je to za epizodu, nadam se da svi ostavite like, komentar, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!